Neka definitivno, da kad čujem neke pesme, definitivno nije mi dobro, ne znam kako da nastavim, na tu foru sam ja muvao moju devojku, pa ako zaplačem, ako bi se... Volim te, sreće moja, volim te, živote moje. Jel bi ja mogao obradim tu pesmu? Mogao bi. Mogao bi. E sad, ti bi mogao meni da kažeš, pošto se sprema novi album. Ja imam informaciju, sad ćeš mi ti potvrditi ili ćeš mi demantovati. Posle velikog uspeha pesme je Ljepša od noći. Da. Duet opet sa Šakom Polumentom. Da. Ženim se. Da. Ti ženiš? Ženim se, pa ženim se ako Bog da. Ti već to si pevao nekim ženskim imenima, pa sad onako više ne pevaš o imenima na novom albumu, koliko si mi rekao privatno, ali si onako dao sebi mašti za volju da kažeš ženim se. Pa, znaš kako, pesma sama po sebi Ljepša od noći ima neku priču kako bi volio da se oženim i onda sam čekao taj nastavak po meni gledano s ovim tekstom za tu novu pjesmu Ženim se, ima baš onako jedna prelijepa priča koja se nastavlja da malo više kaže i da poveže tu neku priču iz te pjesme Ljepša od noći koja je, znaš, sama bila pa sigurno jedno 2-3 godine najveći hit na Balkanu, tako da... U kako to dobro zvuči? Fenomenalno. E sad, nova pjesma Ženim se ima onako jedan nastavak, ali neću pretjeram, ali po meni je čak nekako i draža i ljepša i još jači tekst ima nego Ljepša od noći, još jaču melodiju i još bolje smo pjevali ovaj... Pa neću da otkrivam sada, vrlo brzo ćemo se pojaviti. Vidi ova gospođa, sad što sprema večeru i sad je ovog momenta bre ostavlja sve i ovako vidi, prilazi ka televizoru i očekuje tebe da čuje ko je to nastavak. Daj mi bar dva reda, čovječ, nemoj da si cicija. Znači, šta ima nas samo par miliona koji smo ovdje? Bolje ne veruj. Bolje ne, bolje stavimo znak pitanja i da to ljudi čuju, jer... Ja zapišem, nije htjela. Nije htjela. Dobro. Ne ženim se. Ne ženim se. Ja stvarno ćeš se ženiš? Pa hoću, pa naravno da je to onako u prirodi svakog čovjeka koji iole razmišlja glavom, da onako... Kojom glavom? Pa da bi se upotpunio... Ludom glavom ili... Ne, nego svojom glavom. Treznom glavom, naravno. Naravno. Ovaj, da je to... Kada se čovjek oženi, tada je onako potpuno, tada je upotpunio sve neke prioritete u životu i mislim da je tada pravi smiraj jedne osobe, da je mnogo nekako ljepši i slađi život i sve to, ali do toga ima sigurno još malo vremena, tako da mora da se radi s tebom, moram da se obezbijedim onako. Jel imaš neku potencijalnu kandidatku? Pa imam. Da ne diram, nego ti si negdje išao drugačijim redosledom, ti si prvo stvario kao otac pa ćeš posle da se ženiš, imaš vremena, mlad si. Hvala Bogu da je tako i ja sam ponosan, imam klinca od 7 godina, Dorijana, koji mi je svakim danom sve više i više zanimljiviji i ljepši i bolji nekako kako raste, sve više i više sam ponosan na tu neku scenu od prije 7 godina, tada kada je trebao da se rodi, u glavi mi je delirium bio totalni, prvo što nisam bio obezbijeđen, nikako, borio sam se, prepušten sam sebi u moru diskoteka, klubova, gdje sam se borio za goli život otprilike. I onda sam se plašio kako će to dijete da odrasta, da li ću imati, da ga bukvalno onako izvedem na pravi put i srećan sam pravo i zahvalan Bogu što jednostavno mogu kao roditelj onako da priuštim sve svom djetetu, da ne oskudijeva ni u čemu, a zahvaljujući ovom poslu i zahvaljujući svim ljudima koji to vole i koji podržavaju, zaista. Je li svjestan on tvoje popularnosti? Pa, tu i tamo, mislim da nije skroz, ali mu je čudno kada mu drugovi traže autogram, onako on se pita zašto, kakav autogram, ne razumijem što, pa kao tate doneseš, pa onda onako povezuje, zna sve moje pjesme, zna, voli, sviđa mu se to, voli i on da pjeva, ali mislim da je mnogo više za sport nego za muziku i ovaj, pričamo nešto, recimo, baš zadnji put kad smo išli do Novog Sada, pričao sa mnom, pošto bi, meni je želja bila onako od malena da se bavim futbolom, futbol mi je u krvi porodično i sad ovaj ćale moj mi nije dao naravno da se bavim futbolom zato što je on prošao kroz tu čitavu priču i kaže nema sina u našoj zemlji, ovaj, mnogo muke i jada moraš da prođeš da bi došao i da bi napravio nešto, ima mnogo prečih ono otprilike.
bolje nešto drugo da radiš. Ja sam to prelomio kao mali i dan danas rekreativno volim fudbal i igram ga. Ali bi volio onako, ne znam, u njemu da vidim nekog kao fudbalera. I sad on mi priča, volim, kaže, ja fudbal, ali nije mi to nekako, kaže, ja ne mogu da igram čitav život fudbal, kaže. A možda onako kao, da, i kaže mi, ali mogu recimo da pevam. E da, to je već ono, ja to imam baš pitanje za tebe. Pa to je fenomen, znači vi porodica Polomenta ste definitivno okrenuti muzici i definitivno imate uspeha i tu neku karizmu i da kažem srećnu zvezdu koja vas prati. Pa jako je teško. Svi nezavisni jedan od drugog. Da, malo je jako teško iskombinovati iz jedne familije toliko neke ljubavi, toliko uspjeha, toliko karijerista samih za sebe. Za sada smo Šako, Azra i ja napravili nešto u životu vezano za muziku, mada mislim da ima i mlađih i boljih. Mislim, ako budu onako odlučili da se bave tim poslom, mislim da će tek da uslijedi onaj uragan pravi svetskih nekih kriterijuma, definitivno nešto što nismo slušali do sada, zaista. Znaš šta, kad vi budete ono u nekim pristojnim godinama, pa kad se svi zahuktate da gurnete tog jednog člana koga odaberete za svet, mislim da definitivno će bude žestoko. Nego, Dado, eto, spomenuo si svog klinca, koje su bile tvoje želje i ambicije kada si bio mali? Da li si negde čeznuo da budeš popularan pevač ili gde? Pa znaš kako, nisam čeznuo, uvijek sam sebe vidio onako pred ogledalom kad stanem i kad pevam nešto, to mi je bilo. Uvijek sam gledao recimo od nekih poput Zdravka Čolića, Dine Merlina, Željka Joksimovića, Vlada Georgijeva, pričam Čole i Merlin od tih starijih, Vlado Georgijev i Joksimović od tih mlađih. Uvijek su mi bili uzori ti neki velikani koji zapravo su i ostvarili. Pa jeste, dobri uzori. I onako, kad stanem pred ogledalo i kad krenem pevam nešto, uvijek sam vidio jednu veliku marakanu punu, recimo, ili tako nešto, more ljudi. I zaista mi se i obistinilo, to nije marakana, ali u principu imam armiju ljudi koja me voli, koja me prati, koja me sluša, nije im teško, dođu po 1000 km da bi prisustvovali jednom nastupu i baš mi je drago da jednostavno su krenule onako te neke moje želje, životne želje da se pretiču u djelo i u stvarnosti. Srce mi bude puno zaista kad čujem da je neko došao 500.000 km samo da bi bio dio te noći. To je jako lijep osjećaj. A ti izgleda nekom ljepši od noći, možemo gledati. Mislim da daj naprimo malu pauzu i da čuješ nešto, što si primio? Ajde, fali mi ljubav, može. Fali ti ljubav? Da, definitivno. Nešto se ne slaže sa ovom tvojom pređašnjom pričom, vratit ćemo.